Pozdrav svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo jednog videa koji je kod mene nekako najgledaniji i svi mi ga stalno traže da snimam, to je modni žiri. Ponovo sa domaćim zvezdama, nekako i meni je omiljeno kada snimam sa domaćim zvezdama. Tako da možemo da počnemo komentarisanje odmah. Krenut ćemo prvo od Marine Visković. Što se tiče ove haljine ovde s ovim cvetnim printom, meni se zaista dopada i to je nekako moderno. Međutim, šta znam, nekako mi nije to sve zajedno toliko idealno, mada jest. Možda bi bilo bolje još da je kosu vezala u rep. Meni je ovo loše i dobro ona to iznela, tako da nemam reči. Što se ove ovde haljine tiče, meni je zaista fantastična, idealna. Ovde je super i ona lepo izgleda i kosa, i super je šminka i sve drugo. Baš mi se dopada, ovdje nemam apsolutno nikakve zamerke. Naprimjer, kada bi stavila neki nakit, bilo bi suvišno. Tako da baš je idealno. A sa ovom ovdje kombinacijom nekako nisam baš najsrećniji, ne dopada mi se. Prvo, nekako mi grudi nisu prirodne tu, moram to da priznam odmah, evo to mi je upravo zapalo za oko. A drugo, ove rese dole, šta je već na ovoj... Na ovoj haljini posjeća me kao kada kupite devojčicama one biciklo, pa tamo gdje je korman od bicikla, pa sa strane kako vise te resice, onako da se njišu na vetru. To me na to nekako posjeća, ništa posebno. Ništa posebno, ali nije toliko lošo, opet nekako je uz nju dobro. Ako Maja Verović je meni nekako... Baš nekako simpatična, a i smiješna u isto vrijeme. Što se tiče ove ovdje kombinacije, ovo je ovdje body, to je bilo za neko slikanje, nemam pojma. I zaista mi se dopada, pogotovo ovaj veliki kajiš i kose i šminka, nekako sve tu na svom mestu. Za fotkanje, kažem, odlično, i ova kao skrivena tetovaža koju sad svi već imaju, tako da okej mi je nekako to. Ovaj Balmain, to mi se apsolutno ne dopada. To su počeli svi jedno vrijeme da nose, onda sam ukapirao i zašto, to je njima poklanjano, pa su zato i nosili da bi to eto izreklamirali. I mislim da su tom uspeli. Outfit mi se nikako ne dopada, ne dopada mi se ove toliko duboke čizme, isto kao Nikolija što je nosila, nema to apsolutno nikakve veze što je isto kao ona, jer one su druge ličnosti, ali kažem, ako mi se ne dopada te cipele na ovoj toliko duboke, neće mi se dopasti ni na onoj, jednostavno nekako mi ne ide, ne dopada mi se ni to, ništa mi se to ne sviđa. A što se tiče ovog stylinga iz spota, najnovijeg, pardon, koji je snimila pesma, moram da kažem, mnogo mi se dopada, spot i sve ostalo, ali ovaj konkretno, ovaj styling koji je nosila, pročitao sam jedan idealan komentar ispod spota, kaže, posjeća me na onu viršlu u onom celofanu kada kupite viršle za kuvanje. Original viršla, ali original, sa ovim naborima. Totalno je kao jedna viršla, inače ovo je nosila Beyoncé samo u crvenoj boji, tako da eto Maja Verović nije baš našto imala inspiracije, ali dobro. Ako ništa, mene je to toliko zabavilo, ja kada sam ja prošao taj komentar, toliko sam se smejao i kad rekao sam neka svaki put oblače ove viršle da se lepo smijem. Idemo dalje. Lidija Vukićević, zaista žena u tim godinama, izgleda jako, jako dobro. Ovdje mi se sve dopada na ovoj fotki, apsolutno sve, nemam nikakve zamerke, svaka čast. Što se ove ovdje kombinacije tiče, to je neka najopuštenija letnja varijanta, ništa mi se nešto posebno ne dopada, pogotovo taj gornji deo mi je nekako kao za devojčice. Šta znam, ne dopada mi se, ali ona izgleda fenomenalno, a ovdje mi se dopada ova haljina. Malo mi je to usta previše nekako zaokvirila s tom šminkom, ali u suštini dopada mi se haljina, frizura, turbo, sve, nekako baš super. Tako da Lidija stvarno svaka čast, treba da bude primjer ženama kako se vodi računa o izgledu i stilu. Dobro, idemo dalje, Aca Lukas. Ovako, ovo je bilo fotkanje za neki editorial, ne znam tačno šta. Tamno, nema tu šta da se pogreši, okej, nekako taj izraz lica mu nije baš nešto za fotkanje. U suštini dobro, ovdje izgleda super. Ovo je na aerodromu,
kako da kažem, sada kada bi komentarisao ovo, možda ne bi ni bilo toliko zahvalno, nekako. Meni se ovo ne dopada, ali to je on i to da je nešto bolje ne bi valjalo, iskreno ovo to mislim. Šta znam? Pardon, nemam pojma. Da je neka možda crna majica samo umjesto ovoga duksa, ja se opet izvinjavam, zaista, možda bi bilo sve ovo bolje, ali nije loše ni ovako. A ovo ovdje outfit neki dnevni, ne znam da li je ovo za neki editorial, nadam se da nije, ne dopada mi se nikako, ni ova košulja, ne znam ni šta je ovo ovdje. Ne znam, ne sviđaju mi se ni farmerke, ništa. Patike su mu lepe, eto. Jovana i Željko Joksimović, zaista, ja mislim da su jedni od najstilizovanijih parova na estradi. Oni toliko zrače, takvu energiju dobro imaju da je to strašno. Mislim, opet, kako, energija mi je nekako zajedno kada su jako dobra. Međutim, nekako mi Željko kao sam njegova lična energija mi se ne dopada, nekako mi je sve kao on je na nekom nivou i tako dalje, to mi se nešto ne sviđa, ali inače Jovana je baš super i skroz je opuštena i super su je emisije koje vodi. Ovdje mi se baš dopada, Željko ovdje izgleda fenomenalno u ovoj bijeloj košulji, i ona izgleda baš dobro i nemam apsolutno ni jedne jedine zamjerke. Ovo je fotkanje za neki editorial, nemam pojma. Apsolutno, kao na prethodnoj fotki, nemam ni jednu jedinu zamerku, baš ni jednu. Sve što bi rekao bilo bi suvišno, tako da ovo je zaista jedan od najstilizovanijih parova. Ovdje mi se jedino Željko malo nakon ne dopada na ovoj ovdje fotki, nekako mi previše to kelnerski. Jovana izgleda fenomenalno, baš je dobro haljina i ona je zgodna, prelepa. Tu mi se nekako ne dopada, mogu nešto da iskazonira, da bude bolje, možda da, šta znam, opet ćete me nešto kritikovati, da je možda skinuo taj sako i stavio neke ili tregere, ili da je bilo, nemam pojma, ja bi njega, ovo bi sve skinuo i sve nešto potpuno drugačije stavio tu. Ovako, idemo na Jelenu Rozgu, ovo je stavnik, vjerovatno u nekom supermarketu nešto kupuje, baš mi se sve dopada, nekako, baš nekako damica, neka prava. Jedinu možda zamjerku malu koju imam na ceo ovaj outfit, to su njene cipele koje mi se ovdje ne dopada i taj špic nekako mi se ne dopada, nemam pojma. Mada opet generalno nije loše to sve zajedno. Nemam zamjerke. Ovaj ovdje outfit zaista mi se dopada, super ova haljenica. To su te neke kombinacije, mislim, ta neka dešavanja, evo, verovatno je to neko, opet krenulo neki supermarket ili negdje nešto da shoppinguje. Kako kažem, neće tebi niko zameriti ako ti kreneš u, nemam pojma, u butik, da, u najobičnije varijanti, ali kad kreneš ovako kao dama, puna stila, dostojanstva, nekako, nemam pojma, zaista to se cijeni. Da je neko, eto, lepi negovan, što kaže Ana Nikolić. Ovaj ovdje svemirski outfit koji je nosila na nekom nastupu mi se jako, jako dopada. Apsolutno ne znam ko je ovo radio. Dalje ovo kupljeno, mislim da je lično za nju pravljeno, ali svaka čast onda dizajneru, kostimografu, ljudima koji su ovo napravili, stilistima, zaista svaka čast. Ovo je baš onako zadala domaći zadatak drugim zvezdama šta da rade. Sanja Marinković, ona mi je zaista jedna jako, jako lepa žena. Baš mi se sviđa taj nekako njen stil, nekako je poseban i ona je nekako svoja. Ima tu harizmu, tu energiju koja je preko potrebna i za bavljanje tim poslom kojim se bavi. A i generalno ovo je ovdje za Hello časopis fotkanje. Tako da tu zaista se besprekorno bez jedne jedine zamerke. Ovo ovdje je neke vjerovatno ili večerna šetnja ili nešto, nemam pojma, crna haljenica, baš me nekako s vama je slatka ovdje na ovoj fotki. Možda je krenuo i na neki rođendan, nema nosi, možda neki poklon. Tako da zaista nema nikakve zamjerke, vidite kako ona se ona smije, sva je puno pozitivne energije i to je baš super. Ova ovdje bijela haljenica mi se jako, jako dopada i super je. Ovo je vjerovatno neki crveni tepik, što je bilo neko dešavanje, nemam pojma. I sviđa mi se i što je uklopila i ovu torbicu i sve i ovu posebnu haljinu nekako.
baš zrači žena, apsolutno nemam jednu jedinu moguću zamerku. Meni je neko napisao, ja ne znam tačno da li sam to pročitao negde, znam da sam pročitao pre jedno dve nedelje, da li u komentarima ili na Instagramu, gde nije ni bitno, i kao komentariši Sašu Kapora, ja malo prije, ja kao koga ću da komentarišem, šta da radim, i ja se toga nekako setim, i ja kucam Saša Kapor 2016, i izlazi mi neki Turčin, i ja kao, ko je ovo, kakva je ova bradurina, je li ovo Saša, ono stvarno Saša. Nekako, kako da kažem, stoji mu super ova brada, evo, gledamo u fotku iz Vesta Granda, dobro mu stoji, mada nekako mi to ne ide uz njega. Pogotovo kada progovori. Nekako nije to što je to trend, to što su nama ti Turci plasirali kroz te serije, znaju devojke, ja nazvam imena i ne gledam te serije, ono na koga se svi pale, na onog Turčina sa onom bradom, ne znam tačno kako se zove. Oni jesu nama plasirali taj trend, ali to ne može da stoji svakome. Kao što meni ne bi stojala tolika brada, tako ni njemu, nije, kako da kažem, nekako nije loš, ali on kad progovori, to hoće da kažem, nekako mi nije to. To mi je kao, znam da neko, kao na primjer, kada biste kravi obuli štikle, to ne znači da te kravi možda te štikle ne bi dobro stajale, ali nekako uz kravu štikle ne idu. Tako nekako mi uz Kapora ovolika velika brada, negdje njemu stoje onako fina mala bradica, to mu je baš nekako dobro, ovo mi se stvarno, meni ne dopada, nekako super je ovaj sako, ja kažem, vredi $1.000.000, bela košulja, sat, sve super styling, frizura, odlična, desetka, ali nekako ta brada, kažem, uz njega mi lično ne ide, tako da ljudi, zaista, to što se meni, evo, sada ne dopada, na primjer, njegova brada, to ne znači da je ta brada ružna i loša, na primjer, nekome će se dopasti, lupam, sada je neko ovdje od mog društva, možda bi rekao, šta bre, lupaš, super mu je brada. Svako ima pravo na svoje mišljenje, tako da, evo, ako neki njegovi fanovi ovo gledaju, ja potpuno ovo podržavam sve moguće promjene, meni lično se ne dopada takva brada, nekome se dopada i to je kraj priče. Ovdje mi se isto dopada ovaj sako, ovako što je jako dobar stil, ali to je taj tačno, evo, tačno znam, znači sa tih turskih, kako se zove, serija, filmova, kada su te fotke, kada se oni slikaju za magazine, to je taj stil, znači, ne znam, u Sašu mi ne ide. Saša Kapor i Nikolina Kovač ovdje, pa, dobri su, dopada mi se Nikolina dosta. A nekako mi ono ima tu finu facu, čedno, slatko i milo, ali nekako mi je kao da je uvijek nekako uplašena, kao da mi nekako nije ona za taj estradni svijet, nemam pojma. Saša ovdje izgleda dobro, evo ova manja brada, po mom mišljenju njemu bolje stoji. Odijelo kao odijelo ništa posebno, tako da nemam tu nekih sada bitnih zamjerki. Ok, idemo na Sandru Afriku, Sandra Afrika zaista izgleda besprekorno. Mislim, kako kažem, njena pojava je sva tako dobra da i tu nema nekakvih velikih zamjerki. Ovo je sad iz Tarapane, tamo je nastupala, bio sam na tom nastupu, uživo je izgledalo bolje nego na fotki, i na fotki je zaista odlično, super je ova haljinica. Nemam pojma, baš mi se sve dopada, nešto je moglo drugo sa kosom, eventualno. Mada kažem, uživo je zaista dobro izgledalo. Ovo ovdje pretpostavljam, opet nadam se da je opet neki nastup. Jedino mi je u tom nekako delu previše otvoreno tu te grudi, nekako kako kipe sa strane, to mi se ne dopada, ali je haljina opet po mojom mišljenju lepa. Bila bi lepša, kažem, stvarno bi bila lepša da se lepo to, da lepo ide da su samo leđa otvorena, a ne toliko i taj deo grudi. Nemam pojma, to mi se lično ne dopada, ali generalno ceo outfit mi se dopada. Ovo je spot, ovo je po mojom mišljenju katastrofa, evo. Nemam pojma. Čak sam onako ušao da vidim to u spotu, kako se to slikalo, da li je dobro i tako dalje, pošto ja, svidjela mi se ta obrada, te pesme koje je snimila, ali nisam sad nešto gledao u spot. I onda uđem, čak se nije dobro ni slikalo, tako da, ne znam, ovo je jedini omašaj, po mojom mišljenju. Ruža Rupić, youtuberka, mlada. Meni se lično Ruža Rupić zaista ne dopada, opet ja kažem, to je samo moje mišljenje, opet će me njeni fanovi ovdje satanizovati. Ovo mi se dopada, lično ova kombinacija sa ovom košuljicom, mada opet ništa posebno, nekako okej mi je, sve nekako prazno.
ovo neki stranik blogomanija, baš, baš bez veze, nemam pojma, ni ove štikle, ni ova torba, nekako mi sve to ne ide zajedno. Moglo bi mnogo, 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 mnogo bolje. A ovaj styling zaista za spot, za onu pesmu, slatko mi je, znači... Tako zapamtio sam samo koliko je prvo glup naziv, slatko mi je. Drugo, ona je toliko mlada, toliko nije za sve to, nekako ne ide to uz nju. Ova haljina je boš sačuvaj, znači katastrofa, šljokice, pijaca. Pesma je užas, spot je, ja nisam mogao da verujem da je to snimljeno 2016. godine, taj spot. Ko ne zna, neka ukuca ruža, rupić, slatko mi je i neka pogleda spot da vidi. Ona je zaista kao da je snimano sa nekim onim Samsungom na klizanje, onako što je bio tad pre 10 godina revolucija. I onda tako snimano, pa onako sklapano nekako iz dva pokuša, iz dva, tri kadra nešto sklapano. Užasno i baš bez veze. Mislim da je to nije trebalo. Idemo na Rastu. Raste nekako u tom svom fazonu i sve to njemu jako dobro stoji. Meni se lično njegovi dredovi ne dopadaju. Nekako mi odaju utisak nekako neke prljavosti, nemam pojma lično za to. Ali okej, sve. Ovdje mi se baš dopadaju ove Jordanke, baš su dobre. To je on, nekako sad nešto drugo da promeni ne bi uopšte valjalo. Mislim, čak i kada bi dredove ošišao, mislim da ne bi bilo to. Ovo mi se sve dopada ovdje na ovoj fotki. Ovo je, mislim, da je skoro sa ove pesme Euforija. Sviđa mi se patike, zato što imamo iste, samo ja plave. Stvarno je super, i majica, i ove farmerke. Baš ovdje je baš super stilizovan i lijep uklopljen. Idemo dalje. Opet imamo iste. Dobro. Ovdje baš nema nijedne jedine greške. Sve je to super i sviđaju mi se ove patike zato što je ubilo tu monotoniju te crne boje koja dominira ovdje u ovom outfitu. Kolija Jovanović, ona je ujedno i posljednja za danas. Što se ovog ovdje outfita tiče, ovo je vjerojatno neki skorašnji nastup, to sam pročitao skoro negdje. Dopada mi se, nije loše. I nekako mi je baš postala mila nekako u faci, kao da ovo nije ona, da nemate to lažu. Pomislio bi da sam slučajno skinuo neku pogrešnu fotku. Na nekoga mi toliko liči, ne mogu da vam objasnim ovdje na ovoj fotke i nemam pojma, na nekoga mi baš mi liči, ne znam tačno na koga. Ovo ovdje je Hello fotkan je opet za magazin, jako dobro. Besprekorno od glave do pete, zaista super. Ovo je neki dnevni styling koji mi se ne dopada, po mojom mišljenju trenerka ne ide nove AX čizme. Jakna mi se kao zasebni odjevni predmet jako dopada, ali ovako generalno sve zajedno ne, ali u ostalom to je neka dnevna varijanta, ako se ono u tome dobro osjeća, ko smo mi, jel te, da sudimo. Dragi moji, ovog bi bilo sve što se tiče današnjeg videa, nadam se da vam se video dopada, ako vam se dopada, obavezno lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte se za još sličnih videa i za neke druge. To je to, ja vas sve puno pozdravljam i vidimo se u narednom videu, ćao!